Dobroveče, dragi moji gledalci. Evo nas u mojoj emisiji Vizija Onarsko vreme sa Marinom Tomaševićem. Ovim putem prvo da pozdravim sve vas verne pratioce koji ste već jako dugo na mom kanalu. I vas nove pratioce koji ste se tek uključili. Ali nove pratioce bih zamolila, koji ste mi se donedavno eto pisali poruke, imam to i u telefonu. Malo se više uputite, pa ne bilo vam teško, idite malo retroaktivno, da se malo više uputite sve moje prognoze koje su, da kažemo, aktivno rađene svih ovih, da kažemo, godina u kontinuitetu. Ovim putem isto da pozdravimo sve moje, da kažem, pozdravljam sve moje prijatelje. Nalazimo se u hotelu Garni u Baru, a time pozdravljamo, da kažemo, i direktore, upravnike i kompletno osoblje koje ovde je zaposleno i koje radi. I želimo im sve najbolje u narednom periodu i u predstavljajućim, da kažemo, vaskršnjim praznicima, nama hrišćanima koje su pred nama, pa čak i drugi veroispovesti želim prvo puno zdravlja, beričeta, zato što će vam period biti preko potrebno mira i sloge jer ste sad u postu. I također katolicima želim srećan Vaskrs, da kažemo, ovo sad unapred čestitam. A mi ćemo sada pričati o nastavnim prognozama i dešavanjima koje su, da kažem, evo sad opet ovu misiju smo uradili neplanski, da bi se malo dopunili na ovu prethodnu situaciju koju smo pričali od pre dva dana. Pokušam da vam dam neko objašnjenje kroz ove vaše poruke, ovo što čitam i ovo što mogu da uočim, šta se konkretno meni javlja. I kako se meni, da kažemo, to narod javlja, s kojim tom vrstom, da kažemo, problema. Izdvojit ćemo prevashodno da imamo ovde dosta jednu situaciju koja vas zanima povodom prodaje nekretnina, kupovine. Mnogi su i ostali bez posla, mnogi žele da promene posao. Mnoge od vas interesuje zbog ove situacije koje je u Ukrajini i koje je u Rusiji, da kažemo koje je metež, koje je haos. Pa vas zanima vi koji radite s inostranstvom, vi koji živite od toga i vi koji praktično imate takav način, da kažemo, poslovanja, šta i kako dalje. Također sam isto propratila situaciju da je mnogi uhvatila neka emotivna manija, emotivna problematika. Dosta je brakova, da kažemo, i veze u Rasulu. Imamo ovde čak i osobe koje su, da kažemo, u duplikatima ili ljudi koji su u vezi zbog dece, a praktično ne zbog ljubavi same. Pa su tražili moje mišljenje. Moje mišljenje je ovako, ako ste u vezi, gde nema emocije, nema seksualnosti, nema odnosa seksualnog, nema ničega. Ne možete imati napredak i bričet, to znate i sami. Znači onda kod monaha i kod monahinja i manastiru, gde god, nije blagoslovena trpeza i to morate ispovediti, pošto će uvijek mislimo biti neko ili neka žena ili neki muškarac, ako zavisi se šta ste od pola. I to ja tu ne mogu da vam dam nikakav odgovor i plus, čak što više na takve poruke, ne mogu ništa adekvatno ni da vam kažem. Hajmo dalje. Što se kupovine i prodaje tiče, na te pitanje odgovaram samo pojedincima kojima zaista stoji prodaje i stoji kupovina, a da negde ne proklizate i da ne kupite nešto što je mačka u džaku. I da vas utro to košta i neprijatnost i nerviranja. S obzirom imamo na nebu Marsov znak u raka, jako iritantan i koji će do 20. maja biti jako napet i kad je kupovina kuća u pitanju i nekretnina i kada se mora nešto raditi na kući. Što će masa sada ljudi dosta ulaganja imati, da kažemo, na krov u pitanju ili renoviranja neka, ili će neko kvarova dosta imati, a to je sada, da kažemo, Mars koji je agresivan. Agresivan je i kad se stari ljudi u pitanju, tako da tuča, svađa, neprijatnosti, toga će biti sve više i više. Danas je datum 29. mart, sa mesecem u znaku Raka i Marsa,
Pa danas je jedna, da kažemo, jako teška noć, takođe i 30. takođe i 31. mart, 1. 2. 3. april u kontinuitetu su jako ružni dani. Kako kod nas u Srbiji, tako i u svetu. Ovo će dosta, da kažemo, okupirati Italiju, oda, Grčku, Crnu Goru, pa i 2. april je jako težak. To sam rekla i u prethodna moja dva nastupa. Dosta dani, da kažemo, puni i tamo svađa i rasprava i pogotovo kad se izbori u pitanju, neće baš biti tako sjajno i najno. Također, jovnovi koji se sada martovske dekade, čak i aprilske dekade, ovo važi za svih 12, da kažemo, zodijačkih znakova, ali ćemo izdvojiti prvo ovnove, vage pa jarčeve. Pazite što radite, kako komunicirate, kako se što ponašate, pogotovo 2., 3., 4., 5. To su dani, da kažemo, udarni na jakom stepenu Merkuru znaku ovna. Možete da nekim vašim potezom izgubite trajno prijateljstvo. Možda nekom mimikom, nekim ponašanjem koje nije primereno ponašanje. Možda, recimo, da nešto napišete što je ružno, da nešto kažete brzopleto, da bilo kakav potez uradite, možda čak i nešto što se zove ljubomor i neki ispad, da nemate ništa sa tom osobom, apsolutno onda i sami gubite to neko stečeno prijateljstvo ili saradnju ukoliko poslujete sa tom osobom. Ovnovi, poprilično impulsivnost je jaka, pogotovo u muškom rodu. Ko žena je to dosta stišenija situacija, Venera u znaku bika, koja je tu zadužena za financije, a sad je potpuno jedna situacija malo teška, pošto je Uran u znaku bika, pa pare kako odlaze, tako, kako dolaze, tako zapravo i odlaze. Venera u znaku bika, rekla sam i prošle pude, nije tako sjajna. Evo, sad će biti upravo situacija i pričanja o materijalnim sredstvima, o ekonomskoj krizi, o dešavanjima koje će itekako još uvek biti problematično u Ukrajini i Rusiji. I sami političari sad u aprilu mesecu, Putin, itekako se suočava sa nebranim problemima. Također, u Bosni isto su, da kažemo, nepogode, ali ne u toj meri, da bi sada se paničilo, kao što će nastaviti se u Hrvatskoj i u Italiji, tako da to su neke igračka. Imaćemo sad jedan talas opet u Turskoj, da. Imaćemo, da kažemo, na više područja, Amerika, Rusija. Tako da kreću i burne situacije i nepogode, oluje, vetrovi, gde će, što se kaže, baš onako ljudi biti ukopani i u kišetinama, i u neprijatnostima. I zato, molim vas, to je jedan moj jasan apel. Ja najverovatnije ću od maja meseca se dosta više obraćati drugim kulturama, jer će tu biti dešavanja koja će biti mnogo teža nego ovde globalno, što govorimo o Crnoj Gori, Hrvatskoj, Bosni. Nemačka će isto pretrpiti dosta problema u narednom periodu, pa će tu mnogi dobijati otkaze i mnogi, vi koji radite tamo, pripremite se na nebrane situacije koje nisu baš tako naivne do septembra meseca. Od septembra meseca situacija će biti malo u nekom jednom, da kažemo, poboljšanju. Ja u narednoj godini neću da pričam, nije ni vreme, mi smo tek ušli u ovu godinu koju pomno pratimo od početka, gde smo se ja i moj snimatelj, eto, hvala njemu puno, i na ovom današnjem danu uključivali, učestalo samo zbog vašeg potraživanja, gde me stalno pitate čak i u komentarima, pa to se daje jedno obrazloženje. Ja ću samo kazati da ja ne mogu zastaviti ništa i ovo sve što vidite po Srbiji, ovi blaži zemljotrasi, to će transitirati i mi ne možemo više začeti mesta koje će biti podložne tome. To je jedan kružni tok koji se, da kažemo, ne zaustavlja još jedan period. Kada bude bilo zaustavljeno, ja ću to reći unapred da znate da se nemate čega brinuti i plašiti.
Teritorije koje su izložene problematici, neprijatnostima, mitinzima, protestima, štrajkovima, to je Vračar, teritorija Zvezdara, Palilula, Zemun, Gore, Novi Beograd. Struja isto, voda će biti u problematici u nekim situacijama, pa i u saobraćaju problematike, što ćete sami da vidite u narednom periodu. Takođe, kada pratimo i ovu zadrugu, što sam rekla, i onda ljudi nekad mnogo toga rade sve zbog novca, ali to posle ume ide presedne. Vi ste razumeli što sam htjela time da kažem. Ja je ne pratim, ali ovo što gledam na internetu sasvim je dovoljno da se to i ti ljudi tamo koji su treba da shvate kuda to vodi i da li to može obesti možda i u ružan smer, što naravno i da hoće. Ja se nadam da ćemo mi narodne emisije raditi malo i o fudbalu, malo i vedrije teme i malo vedrije prognoze, zato što do sada smo stvarno onako od januara pa intenzivno februar pa intenzivno mart konstantno radili ove teške prognoze zbog vašeg i straha i panike i zbog vašeg obraćanja meni. S obzirom da ću ja praviti jednu pauzu, to je 7. april u Blagovesti i vaskršnji ovaj deo neću raditi, to je veliki četvrtak, petak, subota, nedelja, ponedeljak, utorak, što podrazumeva jednu moju pauzu, što se tad nećemo tada raditi ni uključivanja, sem pred Vaskrs ćemo, što se kaže, vam čestitati i uradit ćemo, da kažemo, novu prognozu. Ovaj period je sada dosta teskoban i za psihu i za zdravlje. Dokle god je tranzitan Merkur u znaku Ovna i dok je god tu tranzitan Mars u znaku Raka, ja moram da kažem da nam neko drugi može pokvariti raspoloženje, makoliko da smo mi raspoloženi, zadovoljni, srećni, moramo uvek zbog nekog ukućana, da li je to sestra, brat, dete, uvek ćemo imati neku tenziju i neke vanredne probleme do 20. maja. Ako planiramo da uđemo u vezu, da smo single, može to dosta uticati na vezu ako je tek početak, tako da praktično vodite računa da imate ipak toleranciju, a Venera u znaku blizanca kada bude ušla. To nije odena Venera, zato i morate već od 12. aprila, 13. 14. da uključite četvoro očiju, da li ulazite u pravu priču ili ulazite u prevaru i u laž. Ljubavne teme, teme oko vaše dece, zbog čega me stalno i angažujete, zbog generacije koje govorimo, 85. 6. 7. 8. 9. Takođe generacije 92. 3. 4. 5. 6. Ta deca, i ovo su ljudi, već ovo nisu deca, još uvek je postoji jedan intenzitet, da kažemo, problematike u zavisnosti neko je izašao iz krize, neko je još uvek u krizi, to je etapno u tim generacijama koje će kada izaći iz problema, a koje je još uvek, da kažemo, u problemu. Ovnovi koji su 87. i tekako će biti u problemu do oktobra meseca ove godine. Bikovi koji su 87. godište izlaze u martu ove godine. Zapravo, prvo aprilu, jedno rasterećenje. Vodolije koji su 87. godište, iz problematike izlaze tek u maju, druge polovine ove godine, iz problematike koje su trajale jako dugo i dug period. Januarski jarčevi, 87. godište, izlaze iz problema tek u oktobru mesecu ove godine. Što se tiče vaga, škorpija, devica, lavova, rakova, blizanaca, riba, to je tek kraj godine. Šta hoću time da kažem? Jako ste zečevi 87. imat ćete uspeha preko drugih ljudi i morate da vodite računa u poslu, u kolektivu, u zavisnosti šta radite i čime se bavite. Mnogi od vas će dobiti uznapređenje u poslu. Mnogi od vas će popiti otkaz zbog vašeg ponašanja i bunta. Mnogi od vas će izgubiti dobru priliku koju još niste ni ušli zbog vašeg bezobrazluka i bunta i ega.
Tako da gledajte da ne ostanete sami ove godine, ali godinu zmaja ta ćete jako teško i podneti. Ja ću pričati o vašoj generaciji tek zbog Plutona u znaku Škorpije što imate, a Pluton je ušao u znaku Vodolije koji se još uvek ne osjeća. Osjetit će se i tekako u 24. godini. Trebate da izdržite 20 godina kvadrature. Evo, mi smo kao generacija izdržali sve to 16 godina punih. 70-ih, tako da dosta moje generacije se operisalo, dosta moje generacije zaradilo i kancerogene bolesti, daleko bilo, dosta moje generacije upokojilo. Ili je bilo trzavica gubitka roditelja ili sa decom problematika, tako da 20 godina pred vama je jedan period puno oscilacije i lepih i ružnih događaja. Rano je da pričam na tu temu, neću da se sa time opterećam. Ali zapamtite, generacija 83. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 90. 91. 2. 3. 4. 5. 6. ima Plutona u znaku Škorpije. I to je isto generacijski što je transitiralo preko 16 godina. Generacija koja ima Saturna u znaku Škorpije imaće problema, a to je generacija 85. Generacija 86. i 7. Vi trebate da vodite računa na mnogo toga i u porodici, i oko vaših roditelja i najbližih, u partnerskim odnosima, nekima su gubici, neki su se razišli, neki pokušavaju da nešto isprave greške, krive drine. A neki su praktično sa psihom otešli, što nekima je psiha stradila i neki će se mnogo, mnogo, mnogo dugo lečiti kad je psihosomatika u pitanju, strahovi, panike i tremori. Pluton u znaku Škorpije priziva i magiju, moć vrađbina. Čak i vi se nemojte baviti nečim što niste upućeni, pa da prosto nasednete zbog neke priče, da se ogrešite o nekoga, pa da posle i nastradate. Ovo jeste moje teme sa razlogom, jer dosta sam primila SMS-a sa ovim godištem, koje je jako problematično roditeljima. Drugo je to generacija koja izdržava svoje roditelje i koja gleda da ih leči, to je drugo već, ali ova generacija izložena je raznim turbulencijama. Tako da ovo govorim što je to to, a onda ću sada preći na dešavanja dalje. Dokle god je južni čvor u znaku Škorpije, a severni u znaku, da kažemo, bika, emotivna situacija će još uvek biti kritična kod Vodolija, Lavova, Škorpije, bikova, ali koji se singla. Zato hoću da kažem strpljenje. Juni mesec donosi singl osobama jednu jako lepu emotivnu priču. Tako da april i maj možete se zezati sa nekim, neutralno, ne obavezivati se, jer april obećava pokretač. A pravi pokretač životni je sa južnim čvorom u znaku vage, a severcem u ovo. Tako da će mnoga zbivanja na emotivnom planu biti potpuno razne novine i kudi kamo jedno rasterećenje nakon 18 godina. Ali to nije dobro za ratovi, za svet i za dešavanja koje će biti i tekako u narednom periodu. Ovde je super, a ovde baš i nije. Također, Saturn u znaku riba, generaciji koji ima Urana u strelcu, u kvadratu je. Ta generacija koja je opet ova 80-ih o kojoj pričamo je u problematici. 2,5 godine u kontinuitetu. Tako da, ako ste u braku, pazite da ga ne raziđete zbog neke vaše gluposti i nemarnosti. Sve se da prevaziću i sve možete krenuti uzlaznom linijom. Generacija koja izlazi iz problema je 63. 4. i 5. godište, kad su materijalne krize u pitanju. Upravo taj severni čvor u znaku ovna, južni znak u vagi, rasterećuje kompletno tu celu generaciju, u nevisnosti koji se znak.
Pitali ste mi to, generacija 66, 7, 8, imaću turbulencije do oktobra ove godine. Od oktobra, rasterećenje, blaž. Mnogo ćete napor uložiti kad je posao u pitanju, kad je partnerstvo u pitanju, negdje ćete čak biti odbijeni u nekim stvarima. Nije vreme da rešavate sada sudske sporove, ako to rešavate, čak što više ćete se samo nervirati. Period je takav za ta godišta. 68. i 9. godište još uvijek je u turbulenciji. A to što je ova godina zece. A 68. godište je, da kažemo, u kineskom majmu. Generacija 70. 71. drugo izlazi iz problematike, time i 74. i 5. 6. 7. da sad ne objašnjavam, ta cijela generacija do 79. pardon, do 82. koja ima Urana i u Škorpiji, ovamo u Vagi, to je bilo polovina-polovina, do 75. do februara ja imam u Škorpiji, pa zato i pričam, to je jedna, da kažemo, zlatna polovina. A dok moje godište u drugoj polovini 75. koji su već ribe u horoskopu pa do kraja godine, Uran se vratio u znaku Vagi, a Jupiter u polovini je bio već u znaku Ovna. Tako da cijelo to godište uspeva u ovoj godini, 75. konačno se rasterećuje jedno, ajde kažemo, dve decenije unazad, raznih problematika i stresnih situacija. Što se tiče generacije 30, 40 i 50-ih, generacija ta će se malo kasnije rasteretiti. Za sada je problematika i povedite računa, baš upravo i nove vremenske prognoze i na sve morate obratiti pažnju, zato što ovaj Mars u znaku raka nije tako sjajan, pogotovo generacija 50. 49. 48. Vama ide preko Urana, možete dobiti zaista velike problematike, nemojte ići proti sebe. Ovo je sve do 20. maja, kada ste vi kao generacija u pitanju, posle ide jedno rasterećenje. Globalno dešavanje mi imamo u svetu i da kažemo u Crnoj Gori jako veliki metež, da sam to rekao i u prethodne dve emisije. Tako da tuče i svađe i neprijatnosti i teške reči i gađanja i čak će mnogi imati povredu glave. Tako da će i VMA imati pune ruke posle kad je ovdje u Beogradu pitanje Srbija, tako i Crnoj Gori će biti, tako i svetu. Zato što sam rekao da su ovo dani protesta, dani mitinga. Zašto se sve to dešava kako u Vaskrse? Kažem, Bože, šta se ovo dešava sa ljudima? Da, ne može se ukrotiti jedna situacija na duhovnom nivou, ali, Bože moj, tako je kako je. Opet, deo Turske, deo Egipta, Orgade tamo, znači, isto je još uvek problematika, pa povedite računa ukoliko idete u te toplije krajeve. Ono što mogu da kažem da su požari aktivni, vetrometine su, oluje su aktivne i hitne pomoći će imati pune ruke posla kad su povrede u pitanju, infarkti i moždani udari u ovom narednom periodu, a proceo je prosto takav i ne možemo ga zaobići. Povedite računa ako idete u saunu sada trenutno na neki relaks, bazen zatvorenog tipa, pa da tu ne di Bože ne doživite nešto što ne bi trebali doživite. Prvo, pre toga uradite pretrage kardiovaskularnog sistema kompletnog, pritisak proverite, sve uradite, pa onda idite da se opustite. Ja mnogima vidim da će tu biti i tekako problematika. Što se tiče samog saobraćaja, molim vas, apel jasen kad je alkohol u pitanju, znači nemojte voziti pod dejstvom alkohola, jer mnogi će to praviti greške u saobraćaju na takav način, mnogi će kroz nervozu voziti, jer će biti dosta i tih udesa prestragan glava i neprijatnosti, zato i tu morate da povedete računa. A mi ćemo, ja sad ne mogu tačno obećati kad ćemo raditi sljedeću emisiju, to ćemo vidjeti posle ovih izbora u Crnoj Gori, pa ćemo nastaviti dalje. Ja se ne bavim zaista Crnom Gorom, nego ste vi pitali, potraživali ste, ja za sada politikom se tu ne bavim. Ja mogu samo da kažem da poželim sve najbolje građanima Crne Gore da prođe sve kako treba 2. aprila i da prosto želim puno sreće i napretka u narednom periodu.
Što se tiče, kod vas će biti tih nepogoda i požara i neprijatnosti, ali, Bože moj, sve se to da prevazići kad je ova godina 23. u pitanju, znači da je godina totalno drugačija za Crnu Goru. Ova godina je takva kakva jeste i proći će. Puno sreće želim Hrvatskoj, Švedskoj, Švajcarskoj, Nemačkoj, Austriji, vi koji ste svi tamo u Australiji, u Kanadi, u Americi, u Makedoniji, u Bosni, u Sloveniji, u Mađarskoj, u Rumuniji. Jel, želim vam puno sreće, jel, imat ćete dosta tih nepogoda, ovako da kažemo, jedan period u kontinuitetu, ali je i to prolazno. Mi ćemo sve više i više materijala vama dati u narednom periodu. Ovo sam sad uradila što ste me pitali i zamolili. Ali pošto ne volim pojedincima da pričam, ipak volim da kažem da vi to svi imate onako da svi to možete da čujete. U kratkim crtama ću kazati da obnovi imaju jednu dinamičnu nedelju po pitanju financija koje trebate da iskoristite ako radite s inostranstvom ili preko sa prijateljima, u kolektivu. Iskoristite. Ja vam želim puno sreće u predstojećim, da kažemo, predstojećim danima i vi koji ste rođendanci. Da izgurate tog Marsa u raku koga dobijete, koji će biti velike svađalice, pa ćete negde i ženski i muški obnovi pretirati u nekim stvarima tokom ovog solarnog luka, povedite računa i brojte do 10. Jer možete imati problematiku sa one druge strane. Što se tiče bikova, vi imate odličan godišnji horoskop i meni je drago što ćete se vi konačno rasteretiti ove stege i problematike na svim poljima i srećno vam bilo. April mjesec vam je odličan i za financije i za nova poznanstva, kad si u inostranstvu u pitanju i za ljubav i napredak, ono što mi je drago i što mi se kod vas sviđa. Ovo važi za aprilske ove bikove i za majske. Srećno! Dragi moji blizanci, pred vama je jedan odličan period. Moram da kažem da majski blizanci imaju odličan godišnji horoskop. Također junski blizanci, gde Mars i Venera će biti u lavu u konjunkciji u drugoj polovini juna i odlično je za emotivnu situaciju. Ukoliko želite da stvorite porodicu, i evo vam odlična godina vama svima za brak, za promjenu boravka sredine i to iskoristite. I srećno! Rakovi, junski i julski, u godišnjem horoskopu imaju promenu veliku. Julski rakovi će imati trzavice s vremena na vreme. Julski rakovi će mnogo bolje proći u ovoj godini do one tamo jula 23. srećno. Sve ćemo dopunjavati tokom narednih emisija. Lavovi, julski, imaju jedan teži period koji počinje 23. jula. Gde morate da prevazit ćete, pogotovo ako ste generacije 87. i 8. i 9. Više brige oko roditelja ili gubitak, ne daj Bože, roditelja ili koliko imate već probleme te vrste. Pa povedite računa i na vaše zdravlje, jer će biti u cijeloj godini, da kažem, u tom solarnom luku, problematičnost vremena na vreme. Uspesi će dolaziti etapno. Znači, ne svaki dan, ne svaki mjesec, nego u nekim etapnim situacijama, a ja sad nemam vremena o tome da pričam. Srećno! Što se tiče lavova, lavovi imaju odličan, avgustovski lavovi, jako dobro prolaze u ovom solaru godišnjem, a julski lavovi će imati malo trzevica, moram da kažem, zbog planeta, jer planete se uvek smenjuju na pola, pa lavovi augustovski imaju konačne uspehe svih generacija. Srećno! Što se tiče devica, septembrskih uspeh evidentno. Odlično. Ovaj stari solar je bukvalno promenjiv, ali od septembra 23. do tamo septembra 24. vama je uzlazna linija na svim poljima i srećno vam bilo. Augustovske device će malo kuburiti se zdravljem, ali je promenjivo, ali je vama isto kudikamo dobro za razliku od ovog sadašnjeg. Srećno! Što se tiče septembrskih vaga, trzavice u braku, u porodičnim odnosima, u familijarnim odnosima i izlazite iz svega toga tokom leta naredne godine, a vage koje su oktobrske, i tekako regeneracija od ovog oktobra
pa do oktobra naredne godine. Srećno Vagi. Škorpije. Škorpije novembarske velike rezultate i uspeha imaju konačno. Do novembra ćete se mučiti s vremena na vreme, trzavice, stresi, pogotovo oko leta, ali od novembra solarni luk je fantastičan do novembra naredne godine. Oktobarske škorpije će imati problematike s vremena na vreme, ali je promenjivo u etapama. Etapno je. Srećno. Dragi moji srećovi, decembarski će imati mnogo rezultata i uspeha i sreće, novembarski tako, promenjivo je do marta, da kažemo, naredne godine. Vama kojima počinje sad, taj solar koji se završava, ali sreće i naklonost vam stoji tokom naredne godine od marta pa natamo. Srećno vam bilo. Jarčevi. Jarčevi januarski imaju sreću tek naredne godine. Znači, januarski jarčevi imaju dosta trzavice sa decom u porodici, jer je Venera, planeta ljubavi u znaku Vodolije, u kvadratu je sa Uranom, u Biku, pa ćete imati izdataka i finansijskih troškova i minus sa novcem. To je tako sve do septembra ove godine, od septembra stabilizacije je kudi kamo bolja za razliku kako je to bilo za 2,5 godine. Decembarski jačevi i tekako će stati pre na svoje noge nego januarski. I zato će moji solari koji tek počinju ste krajem ove godine biti kudi kamo bolji za razliku kako jeste do sada. Srećno. Vodolije. Vodolije januarske će imati trzavice do augusta ove godine, a februarske vodolije konačno počinju da dišu od februara, koje su februarske. To znači od 1. februara pa do 17. 18. praktično. Imaju regeneraciju od druge polovine aprila meseca, zapravo već od početka aprila. I te vodolije imaju fantastičan solar, onaj prošli je ugušio, onaj prošli je bio napet, a januarske vodolije tek od septembra druge polovine će imati vidljivo poboljšanje u materijalnim dobarima, u porodici ukoliko ste u braku. I srećno vam bilo. A februarske vodolije, nemojte se brinuti, vi ste prevazišli ono da kažemo najgore. Evo ovako, sad smo došli do riba. Februarske ribe mogu da imaju dosta dobrih rezultata, jer Saturn je tu na nekoj sada 2 stepena, otprilike, da kažemo, to je biko stepen. Malo samo pripazite, finansije sada rashodi su neminovni do druge polovine aprila meseca, a februarske, inače, da kažemo, ribe, imaju mnogo bolji solar godišnji nego martovski. Martovske tek mogu da očekuju regeneraciju od druge polovine augusta meseca. To znači da ćete leto imati oscilacijama. Globalno ću ovako reći, Venera će transitirati 4 meseca, ovo se za svih 12 zodijačkih znakova važi. Meni će biti iritantna jer je u znaku lava, tako da morate da vodite računa ukoliko imate meseca u Vodoliji, ukoliko imate tu Merkur u Vodoliji, ne morate, nije bitno koji ste znak. U ta 4 meseca u nekim etapnim situacijama ćete imati rasprave sa partnerom ili sa nekim ako budete ušli u vezu, pa će tu biti nekih laži, nekih prevara, da ćete vi to da uhvatite pa da raskinete. I zato povedite računa šta radite, da pratite, da špionirate, pa ćete sami da vidite da opet Venera retrograda nije dobra za vodolije, nije dobra za lavove, nije dobra čak ni za ribe, zato što je to osmo polje koje se vraća. Dobro je samo za par. Dobro je za prijatelje koje nismo videli jako dugo. I dobro imamo neke kontakte kada su bazirani za inostranstvo i tako dalje. Mislim, ono što će nam doneti rezultat dobrih događaja. Nije dobro za visok pritisak. Tad će mnogi imati visok pritisak. Mnogo će se, da kažemo, biti impulsivna jedna situacija. Jer Venera u lavu kaže, pa ja hoću da mene svako voli. Ma nemoj, ima šta kaže. Eto, tako da to je jedan period takav. I on se tako manifestuje na osobe koje imaju Venera u lavu, koji njih će to malo više, da kažem, doći do estetike, do lepote, do dotrivanja, galantnosti kad se upare u pitanju, mada te osobe voli da kupe prijatelje, ali se prijatelji ne kupuju novcem.
Zato pazite što radite. Ta 4 meseca su izložena preko leta. Da će se dosta novca trošiti, rasipati, posle će da i kič da se kupa, posle ćete da kukate. Pravi moj, što se tiče posle 2., 3., 4. tamo aprila, mi se vidimo. Ja sam još tu negde do 1. aprila, to još ova 2 dana, otvorila gratis na lični dolazak u Beograd. I naravno, ovo će važiti čak i za online, za ljude koji nisu ovde, ali stvarno pitanja moraju biti za mene. To da znate. Srčan pozdrav, do sledećeg uključenja.